Sad su uveli vakcine protiv žutice. To će da ga zaštiti, vakcina će da ga zaštiti. Znači, neće ga zaštiti higijena, nego vakcina. Dobro. Tako da... Pozdrav Sale i doktoru Miroljubu. Imam jedno pitanje za njega. Šta on misli o fizioterapeutima, a ovo smo imali, i da li je to posao kojim bi čovjek mogao da izdržava porodicu i da li bi taj posao mogao da prođe u teokratskoj državi? Može, fizioterapeutski posao, odličan posao. Može puno da pomogne ljudima. Viši oblik bavljenja fizioterapeutskim poslom je kiropraktika, tako da, prijatelju, preporučujem ti da se obučiš i za kiropraktiku. A ako misliš da je to rizično i da nemaš dar i da ne možeš to da radiš, fizioterapeutski posao je odličan posao. Znači, radi se posebne tehnike masaže. Samo nemoj one hinduističke masaže, šijacu i one okultizme. To je prizivanje demona. Znači, ovo što je povezano sa ljudskom anatomijom i tako dalje, taka vrsta masaže i fizioterapeutskog posla je sasvim okej, koristi se određene struje i tako dalje. To je sve okej, ali ako pacijent ne koriguje navike i tako dalje, nećeš moći mnogo da mu pomogneš. Mislim, pomoći ćeš mu.